Portparol Kremlja Dmitri Peskov izjavio je da se nada da će Srbija imati dovoljno snage i suvereniteta da nestane u red kolektivnog zapada koji je Rusiji uveo sankcije. Znamo kakvu političku mudrost i upornost mora da ima predsjednik Vučić, znamo kako mora da traži suptilni balans. Nadamo se također da će Srbija imati dovoljno snage, da će imati dovoljno suvereniteta da nestane u red ovog mainstreama kolektivnog zapada, rekao je Peskov za ATV. On je istakao da je Moskvi veoma stalo do odnosa sa Beogradom, kao i da se ti odnosi uopšte ne zasnivaju na principu uzemne koristi. Oni imaju veoma davne istorijske korene, duhovne korene. Mi smo veoma bliski, mi smo rođaci, poručio je Peskov. Dodao je da je Srbija suverena država i da Rusija nema ništa protiv njenih odnosa sa zapadnim zemljama. Smatramo da ništa, nikakva saradnja sa zapadnim ili nekim drugim državama ne sme da bude prepreka za nastavak razvijanja naših odnosa. To je za nas najvažnije, rekao je Peskov. Govoreći o poziciji Republike Srpske, portparol Kremlja je istakao da Moskva ceni čvrst stav srpskih prijatelja koji zaista dosledno istupaju u cilju održavanja dobrih odnosa između Ruske Federacije i Banja Luke. On je dodao da će ti odnosi nastaviti da se razvijaju i da će samo jačati u svim oblastima. Znamo kakav je pritisak unutar Bosne i Hercegovine, kakav je spoljni pritisak u okviru međunarodnih mehanizama koji funkcionišu u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. I naravno u skladu sa našim mogućnostima, prevashodno ekonomski, spremni smo da podržimo Republiku Srpsku kako bi ona imala snage da dosledno prati svoj pravac u okviru te iste države u kojoj se ona nalazi, rekao je Peskov. Kada je reč o statusu Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine, Peskov je rekao da je ona jedan od dva entiteta u toj državi i da je apsolutno ravnopravna u skladu sa Dejtonskim sporazumom iz 1995. godine. Vidimo da se države tog istog kolektivnog zapada trude da postepeno zamagle kombinaciju tih dvaju entiteta i oni malo zadiru u temelje ravnopravnosti dva entiteta. To je veoma opasan proces, istako je on i dodao da Moskva u datoj situaciji apsolutno podržava prava Banja Luke. Odgovarajući na pitanje o zabrani ruskih medija u Evropi, Peskov je rekao da su anglosaksonci dugo imali monopol u oblasti medija, te da je ruski pokušaj da napravi konkurenciju odmah izazvao histeriju. Odmah su pale sve maske i ispostavilo se da nikakva prava slobode medija tamo ne postoje. Čim su neki mediji postali nepodobni, čim su neki mediji počeli da prikazuju tačku gledišta koja se razlikuje od njihove mainstream, oni su jednostavno počeli da ih zabranjuju, rekao je on. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.